pa kad mi me pitali, ja bi ti repo leko da nemam rutu, ali imam rutu. Znači, ja ne volim da idem na rutu, ali dobro, znači, što da ti kažem na tebe da imam veliki problem, ali kad bi ti kazao da je ušla voda na mene na uši... Jebote. I zdravo ljudi, kada vas je kao Microsoft Games, nam pedalo me ima pa jaska vidjeć, idemo sad na rutu da bi lepo igrali taktičke na pedalo ovu rutu. Dobro. Da, uzeli smo stikove koje ćemo nabiti u dupe i danas, gledajte utakmicu. O, pičku mater, beži. Odik već ima Sorni Inik, krenu oni na četvrtinu, šestinu rute. Ako nešto kako ti išli bi, to imate se tura glupa, pošto sjebala nešto, ne znam ja. Jesi nisi sjebala nešto, samo se čuje. E da, tako ti me target. Evo ti imaš weapon. Aj, nije me briga. Pa da. Daj mi ovo! Yes. Ezara je bože! Ajmo lutujem ovaj chest. Čekaj da ti kažem, kad bi ja lutao ovaj chest, kad bi dobio prslog, pa hvala te bože da se lepo sad mogu da se ubijem. Šta je, počeš ti... What the fuck, what... Oh my god, da jebite se više, znaš? Lupi Balkanci, mrtvi, jebe vam, sve vam jebem, pomrle vam jebem. Da vam jebem djecu pomrlu. Jem ni weapon dobar da bi mogla se okrenuti. Tu tri tim, brate, pa da! Oni si mene targetuju, što je problem, tu ništa nije problem. Nema problema, pazi ti kažem da nema problema. Oh my god! Moj fishing gun. Da pobjegao sam malo, ali moram baš malo. Ez. Ezera. Tako, vidiš kako kad targetuješ, brate, uvek se izjebeš, tako sam ja naučio. Šaljem se. Šaljem se da ti kažem na tebe da se ja šalim, neću stvarno nikad da mislim. Ono, bio je Ez da kažemo, stvarno bio Ez i neću da kažem. Gore ovaj profesor Dušan, dođi Dušan da te opašem, mora, dođi. Dođi Dušan, lade mi ruke, ali ću te opašem pa leba da njega. Ma dođi da te opašem, sine, dođi, ma Ez, ma ja. Ma ja bre, ma ja Ez. Dođi se lepo da stavimo, napravimo Iron Sword. Gdje mi je stik, evo ga, Ez. Ez, znaš što ovaj kaže me? Da smo Bornixi, znaš što je Bornix debilan kao. Uđu, Ez, nemoj bog. Ez, ovo je jedan hit. Tj. Ima isti armor, ima samo kapicu bolju. Tj. Nemam ja kapicu, on ima kapicu. Ne mogu hit uzim, toliko sam blizu, ne mogu. Daj, ne, o, nemoj dečku, nemoj. Pobeći, ne smijem, ne smijem. Kad bi ti lekao na tebe da meni lažiš više, bi me lago još. One hit. Da, koliko ima srca, brate, toj čovjek? Koliko ima srca? Koliko imaš mrtvih srca? Ez. Bože, ako ovo failuje mi ne pobedi, ja sam onda najveći noobara. Vjerojatno će da failujem tako da sam noobara. Ja sam u startu noobara. Čekaj, ovdje da bacim ovak, imam ovdje ovak flinta. Gdje mi je Aron? Evo ga, tu je. To je. Gdje mi je sa flinti? Jebem ti život, tako se normalno. Ovdje negdje je Iron, eto ga, Iron, evo ga, Flint, bože sad, sad ću da ga, će, mažda sam, možda sam malo na lošu pijepio, ali ladne ruke, bože, jebem u ovu stepu, testura je kao dr, kontraks, sad valjda čekajmo, dr, kontraks, evil tekstura, tako se zove, pogledajte tu teksturu, bit će možda u deskripciji, ali dajte 15 lajkova. I onda ti pacim tekstura, obećam, znači kunem se da ti lijepo kažem na tebe. Ček, what the fuck, aj ovako mi se nekad desi smiješam, ali... Vod, budi dobro poslije. Dalje to ubijemo. Da, možda i nećemo, malo ćemo. Svi tako škripe to te sature, morat ću poslije da vidim šta je. S ovim sranjem, tako da imamo 4 kila. Biti 5 ako gubimo, da ne vjerujem. Ovo me ne skida ni srce, brate, kada... Mudari. Se skide vratno, ali ne baš... Ne skide mi baš mnogo, ja mislim.
One hit, one hit, one hit i beo. Još jedan. Morat će fall damage da umre. Morat će fall damage, možda će fall damage da umre, neće. A fuck, ja sam se zajebu. Okej, to on je gotovo, on je gotovo, on je gotovo, on je gica, gica, gica! Nemoj me... On mi sad bol sve me to. Ovo je tebe. Šta je, hoći ti možda, on je ok. Ajmo ti, ajmo ti. Jest. Ajmo krilo, ajde krilo bilo, ajmo, ajde, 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 ajde,